Ovo je naša poslednja izložba u ovoj godini i najznačajnije mogu reći s obzirom da su na jednom mestu okupljeni, da kažem, svi stvaraoci ovog grada. To je dakle godišnje pojavljivanje, ali na kraju ove godine ja mogu da konstatujem da zaista možemo biti zadovoljni sa ovom izlagačkom sezonom, s obzirom da smo imali nekoliko značajnih izložbi, da krenem samo od gostovanja Kineza, tu je bila Joint Fan i Vajari iz oblasti Makao takođe iz Kine. Bilo je značajno bijenale mozaika, bilo je međunarodno trijenale grafike, dakle sve su to bile jako značajne izložbe s obzirom da su nas posetili i ambasadori, ambasadori Kine, Tunisa, francuski ambasador i ambasador američke koji su predstavnici u Beogradu. Dakle, jako značajna sezona i isto tako mogu da napomenem da je ova godina 30 godina od smrti Čedomira Krstića, slikara po kome ova galerija i nosi naziv, a isto tako je i 100 godina od rođenja Vukosave Velimirović, prve vajarke rodom iz Pirota, prve srpske vajarke, što je takođe značajan jedan jubilej, tako da ima mnogo razloga da ovu godinu zaista završimo onako kako treba. I naravno, program je već usvojen, da samo najavim da naredne godine imamo već isplanirane 24 izložbene postavke, ali o tome ćemo kasnije.